Messi and Ronaldo fans. Ovo je drugi dio vloga. Evo idemo mi, vraćamo se, tu smo bili u prodavnici. Pazi. Da moramo proći ovdje pored mezara, gdje ima kerova da ne možeš izbrojati. Evo već laju. I mogu nas napad, znači kerovi su lično i komparativno, kako da kažem, da proučimo. Imam ja pašće koje je ludo od 24 retardiranih ljudi. Ne znam sad ide. Šta? Ja ti sad ide lakše izložiti. Nije. Ja takmičenje. Šta? 20 kila hrane. Iza medalje i još nešto, nema pojma. Da. Čega? Šta da pobijemo? Šta treba? Samo najviše lajko ovako ima. Ja sam i prvo, drugo, treće već. Čekaj, moram lepiti u ruke. Daj se meni. Kameru. Ajde, gledaj, bože. Prolazimo tu pored parkinga. O, škurac. Ono ga tamo da. Ma valja ići. Počekaj, što mi? Ja nam iskaznicu. Imam kod kući. Koja ću? Šta ću uzmeti, rad? A, ćete pus kurac. Noći. A, garan će doći s nama. Pazi, Auto! Nisam bolje prve kupuje. A kupno smo prodani, pa neš opet naržati. Ja sam s bratom bio neki. Ja ne smijem. O, šta? Bolestan si jedan. Opa, malo parkura. Parkour autoservis. U pravo vrijeme sam skočio. Snimam. Pa ja ću, a? Ođi me, ide pašće, ne vode u noge. Ja, tako da ja trč. Jebote ga nije što udarilo. Ga nije što udarilo, jebote. Pa nema ga. Meni jednom zaganja trču do školi. Oj. Je baš mi. Ne, to se kanto će sve